gledate jutarnji program. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program RTS-a. Ja sam Bojana Marković i ovog 26. septembra sa vama ću se družiti do 11 sati. Na nebu iznad naše zemlje biće i oblaka i sunca, ali jakih padavina neće biti. Za koji minut ćemo vremenu, a sada idemo na ulice Beograda i Valjevo, dakle se javljaju Tanja Zindović i Mihajlo Jeftić. Dobro vam jutro, moje drage kolege. Tanja, jesu li kolovozi mokri ovoga jutra u glavnom gradu? Dobro jutro, kolovozi su delimično mokri. Razvedriće se uskoro, za sada magla i sumaglica u glavnom gradu, budite oprezni pre svega u saobraćaju. Bio to izveštaj iz Beograda, sada idemo do Valjeva. Mihajlo, dobro jutro, kako se budi tvoj grad? Dobro jutro, Bojana iz Valjeva. Pričat ćemo o energetskoj efikasnosti u Valjevu. Hvala Mihajlo na prvom javljanju. Hvala još jednom i Tanji koja se javila iz Beograda. Jovana Zbiljić ovog jutra sa nama u studiju. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Bona, i tebi i svim našim gledalcima. Evo, čuli smo kako je vreme i u Beogradu i u Valjevu, a kako je u ostalim delovima naše zemlje. Tako je maglovito, kao što su rekle kolege, kao da se nije ni razdanilo, definitivno, eto, još nekoliko znakova da je jesen tu. Ali neće biti kiša u toku dana. Neće, konačno, da, konačno, lepana, period kiše je iza nas i sada, nakon maglovitog jutra, uživaćemo u sunčanom danu i toplom temperatura do 27-28 stepeni. Hvala Jovana, vidimo se nešto kasnije. Vidimo se. Mi se i danas družimo do 11 sati i evo šta smo pripremili za vas. Još dva dana od 8 do 15 časova stanovnici Surčina mogu besplatno i bez zakazivanja da urade preventivne preglede u kućici zdravlja u Vojvođanskoj ulici. Slede i ostale servisne informacije iz glavnog grada. U pregledu tema dana posle vesti u 7 sati u studiju jutarnjeg programa će biti Milovan Drecun, predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju. Sada evo naslova koje smo izabrali za prvo prelistavanje. Jedan od naslova kaže izvor zla. Još jedna od tema u vezi sa situacijom na severu Kosova i Metohije. Albin Kurti je sistematski dizao tenzije, provocirao Srbe da učine grešku i nasednu na provokacije. U protekle 2,5 godine, od kada je Albin Kurti praktično preuzeo, preteli nam poplave, to je još jedna od tema u porastu broj učenika koji upotrebljavaju kontraceptivnu zaštitu. Marine Braze za čistu desetku, to je sledeći naslov. I za kraj ovog prvog pregleda štampi, jedna vest iz sveta sporta. Toliko vam prvom pregledu štampe. Zbog novih kula, čija se gradnja priprema ili je u toku, Novi Beograd bi za 10 godina mogao potpuno da izmeni izgled. Prema planovima gradnje, u ovom delu grada dominiraće neboderi. Posle 50 godina, nekada najviša zgrada u Beogradu, Beograđanka je sada na 7. mestu. Početak školske godine ponovo je aktualizovao pitanje upotrebe mobilnih telefona u vaspitno-obrazovnim ustanovama. U dve škole u Subotici nemaju dilemu da za vreme nastavnog procesa nema mesta pretraživanju interneta, niti dopisivanju i telefoniranju. Ostanite i dalje uz jutarnji program, vraćamo se za nekoliko minuta. Prvo smo u studiju jutarnjeg programa, tačno je 6 sati 30 minuta i vreme za najnovije vesti. Jovana Zbiljić, ponovo sa nama, govorimo o vremenu. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro. I konstatujemo, hoće li svanuti konačno i da li je ovakva slika zbog sumaglice u glavnom gradu? Jeste, jeste, da, nije se ni razdanilo. Evo, kao što vidimo, zbog ove magle još uvek je napolju mračno. Delo je kao da nije ni svanulo, ali trebalo bi sada već u ovo doba da polako sviće. Međutim, maglovito je u Beogradu i u ostatku naše zemlje ovog jutra. Ali bit će sunca, obećavaš. Da, pojavit će se sunce, dakle, kad su nešto sveži,
Inđije, a onda tokom dana bude toplo i cijela ove nedelje biće fino i neće nam trebati brdo garderobe da bismo se zagrijali, nego ćemo uživati na ovom jesenjem suncu. Radujemo se tome i iako ovo jutro ne obećava, bit će više sunca. Evo, gledamo još jednom sliku iz glavnog grada, ali stvarno će uskoro i pojavit će se sunca. Još se ništa ne vidi, ali evo, u narednom uključenju ja verujem da će ova slika već biti drugačija, oko 7.30. Vidimo se i tada i hvala na ovo. Vidimo se. Leskovački triatlon klub, pobednik 016, za kratko vreme iznedrio državne šampione. Danijela Kocić ovoga jutra sa nama. Danijela, dobro jutro. Ko su uspešni leskovački triatlonci? Dobro jutro, Bojana Lesko. Bojana, vidimo se ponovo posle pola osam. Hvala na javljanju. Koleginica Danijela Kocić se javila iz Leskovca. Kako su izgledale čajanke u neolitu? Koji je nameštaj korišćen u domaćinstvima i kako je nekada izgledala svakodnevica? To pokazuje replika neolitskog naselja postavljena u arheološkom parku Klisuri Đetinje kod Užica. Za godinu dana rada pažnju privlači različitim sadržajima posvećenim neolitu.